Radio. Будь вами. Чуешь? Це половестрі, водючі до радіо. Систем подигне на ниво найсъвременних хибридних Takve smo mi samo imali. Da, možda, ona nije sad za sad vremena. Malutka čujem. Ali... Ovdje da se demonstrira da može da se vodi poluautomatski koji sve ostale. Znači to nije nikakva toga obuke operatora i te ove poluautomatske uređaje za vođenje koje mogu. S tim što se klasična raketa, drugi pravac i povećanje iz Turki i Luki. Išlo pogasiti kameru, ovo? Sada onda i ova.